Mania? Mania! Aha, imam te! Oh! Tata, tata! Da!
Zdravo! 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 To je moja haljina. Moja je haljina. Lepota je ovde, lepota je ovde. Lepota? Salon lepote. Wow! Stanite, devojke, stanite. Manja! Šta želite? To želim. Odličan izbor. Zatvorite oči, molim vas. Otvorite oči. Ivane! Ivane, šta je ovo? Ovo je prelepo. Ne. Stefi. Stefi, šta ti želiš? Ovo i ovo. Wow! Super! Pažnja, pažnja! Takmičenje lepote počinje sada! Okej. Želim da idem na takmičenje lepote. Okej, sedi ovde. Savršeno. Savršeno. Moja haljina.
Ćao!